Dođite, dođite svi. Dođite vam. Alo, Dule, dođi. Ajde vas sve, Joni. Ne, ti prvo jebote. Šta ja prvo? Ajde, prvo, kratko, svi. Ista, evo, znali smo će biti teška utakmica, pogotovo što se danima po gradu priča, lako ćemo. Nećemo, lako, nemo, momci lako, nisu proputovali 500-600 km da se predaju. Iskusna ekipa, pokazali su da imaju to nešto što ih krasi, nisu se predali. Dobro su igrali prvo poluvreme, mi nismo radili ono što je trebalo, međutim u drugom poluvremenu smo malo ušli taj neki svoj ritam prepoznatljivi i iako je neka malo lošija utakmica sa naše strane, uspeli smo da sačuvamo dva boda u Pirotu. Svaka ti čast. Bogdane? Dobro večer, važan gost pod košem. Nikola ne beži. Pa dobro, mislim, jako tešku utakmicu smo ste rekli. Ajde, još samo ovo, šest pobjeda. Ali mislim Poslednje vreme, da ti kažem, ovako teško nismo imali. Preteško, pa mislim, znali smo već početka nedelje smo se pripremali da će ovo vratno da nam bude najteža utakmica u sezoni, jer smo preuzeli epitet tog favorita iz razloga što smo na tabeli ispred njih, ali opet idemo dalje, pobjeda. Samo napred. Nikola, da ti vidim osmeh prvo. Tako. Dobro večer. Mnogo teško. Mnogo teško, ozbiljna ekipa, nema šta. Po mom mišljenju, sigurno najteža utakmica koju smo do sada igrali sa našim klubom sezone. Da im pre svega čestitam ekipi Proletera, znam da su poputovali, danas su putovali, odigrali su strašnu utakmicu. Ova trojka na kraju je bila takođe